Smena godišnjih doba nas obično sačeka sa gomilom stvari koju odjednom ne koristimo, a nemamo gde da ih odložimo. Suština je, kao i uvek, u dobroj organizaciji. Lako je ukoliko u prostor možete da unesete dodatne garderobere ili ormare, ali ako to nije slučaj, onda rešenje pronalazimo u malim komadima koji imaju značajnu upotrebnu vrednost. Naš predlog za ovo instant rešenje su komode Duero. Komode Duero dizajnirali smo u tri modela, a svaki od tri modela ima četiri varijacije, a to je mnogo, mnogo kombinacija. Uostalom, uvođenje komode Duero u prostor nije samo obezbeđivanje dodatnog mesta za odlaganje, već i pravo ambijentalno osveženje. Najpre biramo komodu Duero u drvo dekor. Izražena tekstura, artisan hrasta i crni metal svrstavaju ovaj Duero u industrijski stil. I zato će takav biti i ambijent koji kreiramo. A da bismo postigli kontrast koji već postoji između artisan hrasta i crnog metala, postavili smo Duero ispred tamno-sivog zida. Gornja polica komode Duero idealna je da se na nju postavi neka figura ili recimo neka visoka vaza, možda čak i uspomene sa putovanja. Mi smo se opredelili za dekoraciju orijentalnog stila. A na zidu iznad ostalo je dovoljno mesta i za ogledalo. Vi možete postaviti i umetničku sliku. A 8 polica i 2 fioke na 135 cm bili su dovoljni da sve ovo spakujemo. I evo, ambijent oplemenjen i sve stvari spakovane. A artisan hrast i crni metal odlično će izgledati ispred zida od opeke. Tako ćemo biti bliži industrijskom stilu, a ako želite još dinamike u prostoru, predlažemo da spojite dva fiokara različite visine. Ako želite malo mirniji ambijent, predlažemo da odeberete Duero u sivom hrastu. Tada i zid, i pod, i sav ostali nameštaj treba da budu u neutralnim tonovima. A ako hoćete notu elegancije, onda birajte beli Duero. Naravno, i dalje važi pravilo kombinovanja, kada god vam to prostor dozvoli. Skandinavski stil se sve češće sreće i u našim domovima. Zato smo se opredelili da vam prikažemo ambijent upravo u ovom stilu. Za to nam je naravno potreban sivi Duero. Minimalizam, hladni tonovi, ravne linije i diskretne ručice karakterišu upravo ovaj stil. Dinamiku prostora postigli smo tako što smo horizontalne linije fiokara Duero razbili vertikalnim linijama lampe i police. Detalji su u hladnim, plavim nijansama. A ako ste pravi ljubitelj plave, onda je može biti još više u vašem ambijentu. Čitav jedan zid, recimo, može biti plave boje. Koji god Duero da odaberete, lako će se uklopiti u ostatak prostora. Mesto mu je u dnevnoj, spavaćoj sobi, dečijoj, trpezariji, gde god poželite. A u njemu dovoljno mesta da sve spakujete.